Inicijativa PLEBS kroz svoj projekat Growing Together ili Napredujemo zajedno je prepoznao tri veoma bitne vrednosti za nas. To je prvenstveno bezbednost ljudi, zatim obrazovanje i zdravstvo. Što se bezbednosti ljudi tiče, to je akcenat ne samo na naše zaposlene, ne samo na izvođače rada u kompaniji Tigar Tires, nego na sve ljude koji se na neki način imaju, da kažem uslovno rečeno, kontakt sa Tigar Tiresom ili su naši sugrađeni kao što su i ovi naši kolege koje trenutno ovde vežbaju u našem poligonu. Ta bezbednost je veoma bitna i kultura bezbednosti je veoma bitna da se širi ne samo u kompaniji Tigar Tires, nego i u samom gradu, čime ćemo praktično pomoći i našim komšijama i našim kolegama, našim prijateljima da se bezbedno praktično dovezu sa mesta A na mesto B.